dobrodošli svi u još jedan moj novi video. Kao što vidite po naslovu, zapravo vidite ovo po naslovu, ja se nadam da ćete vi ikada vidjeti ovaj video, jer se nadam da će također ovaj video biti uspješan i da ću uopšte moći da ga snimim. U svakom slučaju, odlučila sam danas da vam snimam video. 24 časa provodim u limuzini, međutim, ništa nisam planirala. Sada je nekdo oko 9 ujutru, dakle, niti sam zvala nekoga ko bi mogao da mi da tu limuzinu, niti sam se dogovorila i sa kima, mislim da bi bilo mnogo bolje da snimam ovaj video sa nekim, a da to ovog puta možda ne bude mama, jer u svakom videu je mama. Andrija znam da ne može, ne otiša u ništa, tako da bukvalno ne ostaje mi puno ljudi na raspolaganju. Kao što znate, pre par godina sam se već jednom vozila limuzinom, tako da znam za ovaj brend, u pitanju je Limo King. I njih sam razmišljala da zovem i danas, jedino što kada god sam, odnosno jednom sam uzimala limuzinu od njih, čini mi se, zanimljivala sam i na sat vremena. I nikad u životu nisam tražila, izvinite, zadihala sam se, 24 sata. I mislim da je ovo potpuno nešto ludo i da ne znam da li će pristati na ovo, ja se bukvalno molim Bogu da će pristati. Fora je što bukvalno ne znam da li će video uspeti, jer ću ja zvati Jenny i pitati je da li može da snima ovo sa mnom, a tek onda moramo da idemo zajedno do tih ljudi iz Limo Kinga da ih pitamo da li bi oni uopšte hteli da snimaju ovakav video, tako da ovo je potpuno ludo i ja se nadam da će ovaj video uspjeti, tako da hajde da zovemo Jenny. Razmišljala sam iskreno, boga sam odmah pogledala nogu, da zovem Jenny, zato što smo svakako planirali da se vidimo, tipa danas, sutra, a kao ja snimam ovaj video, tako da neću moći nikada drugo da se vidim sa njom. Onda sam razmišljala kao hajde da pozovem pa da vidimo šta radi, kako je, šta ima kod nje, da vidimo da li bi bila zainteresovana, evo je zovem i trenutno. Hey Jenny, how are you? Hey Leah, good, how are you? I'm great. So can I ask you something? But I have to ask you in Serbian because I'm filming it right now, okay? It's not a prank video or anything. Okay, može. Slušaj, planirala sam da snimim video, 24 sata sam u limuzini i... Okay. I htjela sam da vidim da li bi ti možda to htjela da snimaš sa mnom. Jao, ali kad? Pa danas, bukvalno bi morali da se nađemo za... Prekinula se veza. E, ne znam, nešto se desilo. U svakom slučaju, snimale bismo za nekih sat vremena. Jel se zaš, pa ne mogu vremena. Molim te, Jenny, molim te, nemam nikoga drugog, propašće mi video. Pa kako me zove sad, imam nikoga veza da uradim. Jenny, molim te, slušaj me. Bukvalno, imaš vremena, šta sat vremena da se spremiš i sve, plus ovi ljudi sa kojima bi snimala video se nalaze tu blizu tvoje zgrade. Molim te. Ajde, pa! To, odlično, šaljem ti adresu za 5 minuta i nalazimo se za sat vremena, odlično. It's gonna be crazy, but I can't wait. Ajde, ajde, vidimo se. Ajde, onda vidimo se, pa šalji mi to. Oću, šaljem ti. Ajde, čao. Čao. Pristale, tako da, jo, bože, plakat ću, treći. Ljudi, uglavnom, idem da se pakujem, neću vam sad pokazati što sam spakovala već kada budem stigla tamo. Našla sam se sa Jenny, evo. Hello! I sada treba da uđemo ovdje u njihov lokal i da ih pitamo, zapravo u njihovu kancelariju, i da ih pitamo da li uopšte možemo da snimamo ovaj video. Jenny će mi inače snimati dok ih ja budem pitala, tako da, are you excited? Naravno. Tako da, ulazimo sada i javljamo vam onda. Poželite nam sreće da uvoste. Što bi što kažem putem oko... Dobar dan! Dobar dan! Dobar dan! Kako ste? Zdravo, Lea! Zdravo! Super, kako si te, izvoli sebi? Evo, ja sam odlično. Došla sam ovdje sa drugaricom, ona me snima. Htjela sam da pitam, imam jednu ponudu koja je možda malo više neobičajena. Htjela bi da snimam video da budem 24 sata u limuzini. Tako da bi mi zapravo trebala limuzina na 24 sata. Otkud to sad, kad si do sad svaki put uzimala tako neke transfere i... Pa, toliko dugo planiram da vas pitam ovo, ali toliko mi je bilo glupo, jer obično si uzima limuzinu na sat vremena, na dva sata. Da, da, zato mi je čudno. Ali ima toliko neki popularni video na YouTube koji se snimaju 24 sata i niko nije radio da živi on u limuzini 24 sata, mislim da je bilo baš... Da, da, to sam vidio, čak i neke tvoje sam gledao snimke od 24 sata. Da. Pa pazi, nije nikakav problem, ja mogu da uzmem da pozovem da proverim da li je limuzina slobodna. Od kada bi tebi trebala limuzina? Pa od sad odmah. Od sad odmah? Da. Malo će biti komplikovan, ali probat ću. Joj, ljudi, ukoliko ovo bude uspjelo, ukoliko budu imali limuzinu 24 sata, ja ću bukvalno plakati od sreće. Jedva čekam da znam ako možemo. Budi pozitivna.
Dobar dan. Dejan je iz kancelarije, zovem. Samo sam htio da proverim da li imamo neko slobodno vozilo, mislim što se tiče konkretno limuzina. Treba nam bukvalno za sad odmah. Lea zove. Dobro, znači za Leo Stanković uvijek ima slobodno vozilo. Nikakav problem. Znači za nekih 15 minuta bi trebalo da bude na adresi vozilo. Nikakav problem. Hvala vam puno. Prijatno. To je to što da ti kažem. Odlično. Ljudi, imamo limuzinu, možemo da krenemo zvanično svojim videom. Zapravo da provedemo 24 sata, da, evo sad je negdje već oko pola 11 i ljudi da vam pokažem, molim vas. Tako je fancy, ne? Da, toliko je lepo, oh my god. E, pošto ja ne sam da izlazim iz limuzine jer sam 24 sata ovdje, moraš da uđeš da se slikaš, dođi da se slikaš. Samo da okrenem kameru. Evo, evo, odmah. Eto ga, nijemo na čemu, ćao! Ljudi, dakle, evo nas, čekajte da li je moguće, stavili smo kameru ovdje, come here. Došli smo, dakle, sela sam ovdje i prva stvar koju sam izvadila sa sobom jeste ćebe iz svoje torbe. I sada ćemo Jenny i ja pokazati šta smo ponele. You can go first if you want to show them what you brought. I prva stvar je bila ćeber, kao neću imati čime da se pokrijemo i nekako to mi je bilo kao... Moramo da se pokrijemo, ljudi. Da, inače svi ćete pitati za telefone, gledamo da ih ne koristimo skoro uopšte da bi imali baterije dovoljno. Također što se odlaska u WC tiče, imamo pravo 3 puta, kao i u prošlom videu koji sam snimala 24 sata u Sarinoj sobi da izađemo da dodamo do WC-a i ćemo samo do pumpe. Tako da sada bi trebalo da krenemo, and Jenny je... Ponijela sam ovo, igricu. You know that I don't know how to play that game. Ja ću da ti pokažem, imamo dosta vremena. Da naučiš! Ja to da šepadne kamera! Okej, da, bukvalo imamo... Imamo vremena da naučiš da igramo 100 puta, onda... Baš je cool, igram. Ja obožavam što je Jenny ponijela... Donala sam perike, ne znam zašto, ali ko zna, nikad se ne zna kad ćeš ovo da koristiš. Ima za tebe, ali ti moraš ovo sad što ti si plava, imam jedna plava i... Mogu da stavim ja ovu. Aj, možeš ti da staviš tu da vidite kako izgleda Lea sa brown kosu. Uuu, po meni top svoj! Ali Jenny koja je ponela perike od svega. Ponela sam ovo, da skinem šminku. Uuu, to je na Pixi Beauty, jel tako? Da, ponela sam ovo da skinemo šminku, ako ti treba nešto zlovodno. Okej, okej, i duks vidim da si ponela. Da, sa sutra, šminku. Pijama, parfem i mislim da to je to. Da, odlično. Odlično, znate što sam ja ponela? Ajde da vidim. Ja sam ponela pijamicu, nisam ponela garderobu, baš će mi kamera za sutradan. Samo sam ponela, dakle, bukvalo i čarape i gaće. I ponela sam vlažne maramice. Bravo! Ti si mislila sve, pa ja sam imala 15 minuta da se pakujem, zato što neko me zvao bukvalno 15 minuta pre. To je istina, imamo dezodorans, imamo, eto to, if we need it, ok, imamo dva dezodoransa, imamo četku za kosu i imamo ključeve, here it is. I imamo ćebe koje je trenutno na meni. Jastuk nemamo, ali naslonit ćemo se ovdje mekano. Možemo jagne da stavimo, kao, na primjer. I ovdje imam šminku, sam ponela unutra, to da nam ne pokazujem, malo je dosadno, imamo neku kremicu kao što mi bude trebala. Tako da, da, hvala Bogu, Jenny je ponela nešto na skidanje šminke jer sam ja to potpuno zaboravila. I ljudi, ja sam toliko žedna, hajde da pogledamo ovdje da li imamo negdje da uzmemo da pijemo. Hajde. Možda nemamo vodu, ali imamo šampanja. Imamo vodu, ali imamo šampanja. Da, čekaj, čekaj. Ovdje sve je fancy. Da, sve to neko. Kao možete da vidite, ćemo ovdje da pijemo. Da, i čekaj, ova se otvara.
a nema ovde vode. A morat ćemo da ih pitamo onda da nam daju, možda čak i ovde stoji voda. Sad ćemo da vidim. Ima i voda i Coca-Cola i Fanta i Sprite. Ja moram da uzem vodu, ja sam prežedna. Pogledajte kako je cool. U svakom slučaju, ova voda je čak i hladnija, tako da je to mnogo dobro. Neću koristiti čaše, žao me i sada da prljam, ali ljudi mi ne znate koliko ovo je dobro. I da, također još jedna stvar vezana za ovu limuzinu. Možemo da slušamo i muziku, možemo da pustimo koliko god jako želimo. Samo što to sada ne radimo jer zbog copyrighta naravno. I također niko nas ne vidi sa strane unutra. Tako da bukvalno možemo da radimo što želimo. Ljudi, ova limuzina je toliko praktična. Čak smo našli novo mesto gde da uglavimo kameru. I Jenny i ja smo sada tada nešto da vam ispričamo što vam nismo rekli. Da. I mean, I told them that we're gonna travel together somewhere, but I didn't tell them where. Okay, so sad je vreme. Okay. You can tell them if you want. Okay. Idemo u Dubrovnik. Da, idemo za dve nedelje, je li tako? Dve nedelje, da. Jedva čekam. Mislim da će da bude baš, baš cool, sve izgleda lepo, hotel da. Je prelepo. I slikat ćemo se po ceo dan i imat ćemo tamo prelepe slike, sve, toliko će biti lepo. Eto, mislim da to niste znali, možda niste ni očekivali. Također, možda da im kažemo i da radimo na jednom projektu zajedno. Da, i to će da bude baš, baš cool i zanimljivo. Ali ne samo da vam kažemo šta je u pitanju, nikako. Ali bit će jako cool i to je onako najbitnije, stvarno. Jenny, molim ti vreći šta si rekla sada. Da sad mislim da svima nas gleda kao svima limo, ali ja radim ništa, ja kad sam napolje vidim neka lima, ja uvek se pitam kao ko je tu, kao je neko, kao ko je. Ajde da probamo da vidimo, čekaj, sad moramo da čekamo da neki auto prođe. Inače, malo pre smo se zezale kako svi gledaju u nas, onda se setimo da ne gledaju u nas, nego u limuzinu. Hello. Zašto? Ljudi! Tu smo! Kroš, ovo je za video, ja ne kažem čao tu. Drugim momcima! Momcima! Uroše, kome li to namaše? Ljudi, sada je negde oko 3 popodne. Jenny se malo smorila. Jer se sve vreme vozimo, znači, ono, bukvalno, ne znam kako ćemo izdržati do sutra ujutru 10. I pala je odlična ideja na pamet da sada igramo. Uno. Da igramo Uno. Sad ću sad da kažem Lea kako da igramo ovo. Što ja nemam pojma kako se to igra. Tako da nadam se da će me naučiti sada. Ok, ljudi, evo nas ovde. Čak smo sišli sa sedišta. Jenny, can you come here a bit closer to me? Sišli smo sa sedišta da je morali da igramo. Da će se ubiti. Toliko sad me malo me hvata panika, nisam uopšte, kako se kaže, klaustrofobična, da, ali znate kada ne izlazite iz jedne prostorije, znači koliko od 10 jutros, a kao, treba sutra do 10 da ostane ovdje. I počinje da budem gladna i počinje da mislite u toalet mnogo. Toalet, ja moram da idem u toalet, ok. Ima plavi, žuti, dobro. Žuto se kaže. Kako se kaže plava na špansko, na, da se kažem pravda, na špansko? Ovo, da. Azul. Kako? Azul. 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 Bravo! Azul. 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 Je mnogo vidno da ovo radite. Azul. Azul. No, amarillo. Azul. Bravo. This one is amarillo. Bravo. Rojo. Bravo. And verde. Bravo. Idem joj španski, bre, mogu da ga parlam što mi se rekla, bukvala. Bravo. Ok, and then I need to learn the game. Ok. Ove, želja mi je stvarno da jednog dana, kada se budem udala na Beverly Hillsu, imam ovakvu jednu limuzinu u privatnom posjedu. Tri. Baš iz arena. Kao u Gossip Girl. Baš iz arena. Ljudi, boli me ova noga. Sam je, uf, kako sam sedala na njoj, mislim da je u grču. Ali dobro, ovo limuzina je sva sreća velika, tako da imam da se ispružim. Ovo je bus što mi je ovde stao, pa ne možete da vidite lep pogled. Inače, moram da pohvalim stvarno vozače Limo Kinga da su odlični, u smislu što, evo sad prvi put da su se malo pomerile karte, a ne znate na kojoj smo uzbrdici bili, kamera stoji, sve stvari stoje, ništa se ne pomera. Ljudi, i bukvalno smo se toliko smorile, jer vreme ovde kao da ne prolazi. Ja sam pregladna, barem sam doručkovala jutro, si ti doručkovala? Isto, jesi. Da, jesam, ali sad sam gladna kao. I ja isto, ali ajde kao da gledamo da što više izdržimo ono bez hrane, evo je negde pumpa. To, to, Jenny! Toalet! Yes!
Da, da, idemo na pumpu, mislim, idemo u WC. Ljudi, idemo u WC pa vam se javljamo. Yes, onaj čovjek tamo nas slika. Slika limusino. Sada smo na pumpu, imam 30 sekundi da odem do toaleta. Evo, neko nam je upravo gleda, odnosno mislim ne mene nego limuzinu. Tako da idem, a Jenny će ostati ovdje da istrpi da me snimi i onda ide ona. Ljudi, išla sam na WC i lakše mi je. Mislim da ne kažem da sam piškila 3 litra, a jesam. Uglavnom, Jenny, sada je tvoj red, možeš da ideš. Joj, jedva čekam, hajde. Bile smo toliko gladne, tako da smo sada upravo pitale da li postoji mogućnost da stanemo do Meka. Nećemo izlaziti da kupujemo, daće nam ovaj ovde. I Jenny, šta bi jela, da kažemo? Uglavnom, uzet ću ja 2 cheeseburgera i ona će 2 i mogu 2 pomfrita, ali to okej? Okay? Da. Okej, okay, nije problem. Okej, okay, možemo da jedemo ovdje, da? Naravno. Hvala. Hvala, bukvalno divni sam, tako da ljudi, idemo sada do Meka. Stigli smo u McDonald's napokon i bukvalno pao je mrak dok smo došli. Hello. To! Hvala na prozoru. Okej, nije baš mrak sada kada se otvorio prozor, vidim da nije, nego je zatamljeno staklom. Uglavnom, stigli smo u Mekić. Yes, can't wait to eat. Ali ne možemo mi da naručujemo, to je problem. Evo, naručuje se tamo trenutno naša hranica. Ne mogu da dočekam da jedem. Hladna sam kao pas. I ja isto. Hvala vam puno. Jedan sam okurala ovo, Jenny, napokon. Hrana. I možemo da jedemo. Ljudi, kao što sam rekla, polako spada mrak. Sada ćemo da jedemo, imat ćete jedan kratki mukbang u ovom videu i opet mi je kamera sve malo krivo. Jao, znate, imaš i pomfrit unutra, da znaš. E, super. Sve ima unutra, jao, ljudi moji. Ljujujuju. Ljudi, znate koliko smo sretni sada. Što jedemo? We have two of them, so you can see. Super. Nikad je bilo bolje. Jenny, ispričaj mi kako ti je ovdje u Srbiji. Jesi srećna? Mnogo, mnogo mi se sviđa. Ti znaš koliko ja volim Srbija. No, mi je lepo. Ok, ljudi, idemo mi sada da jedemo. Jer ja obično stvarno ne volim generalno te mukbang vide i mislim da bi trebalo kao da pojedemo pa da nam sjajimo. Tako da, javljamo vam se posle. Ej, ljudi, nismo otvarali šampanjac jer mi ne pijemo, nema sadne, šalim se, imamo ove više. Odlučili smo sada, nakon toga svega što smo jele i prošlo je stvarno dosta vremena, da uradimo neki kratki yoga challenge, isto da se malo protegnemo jer smo sve vrijeme u limuzini. Samo što ćemo morati da pomerimo kesu ovu ovde, gdje pomerimo moju torbu ovde. I Jenny, I need to take your phone because I'm using mine for light. Ajde, može. And we need to find the pictures for yoga challenge. Slavo. Ljudi, ovo će biti tako, pogod ja sam još u suknji, u limuzini smo. Znači, ne znam šta mi radimo od našeg života, ali dobro. Imamo ovdje neke stvari. Ok, ajde da radimo ovaj. Ajde. Ljudi, ćemo da radimo ovo. Ok, but I... Ajde, ajde ti ne znamo. Ovo je prezmešao se da sto limusina vozi. Ja, mi ćemo si... Jenny will see my underwear now. Jenny će mi inače vidjeti sada gaće, bukvalno. Ajde, svi ljudi pozadnje me gledaju. Čekaj. Okej. Ovako. Give me your hands, please. Ajde. Ja, Lea. Do they even see anything? Ljudi, možda je ovaj yoga challenge bio potpuni fail, ali mi moramo da probamo, ali još nešto. Radili smo, niste vidjeli, ali... Uradili smo. Ok, sada se nalazimo na drugom mjestu i ono što ćemo raditi sada je ovaj. I ja, čekaj, ja sam... Ja sam na druge strane. Yeah, like... Le, izvini, zato tu imam patike, znači, neću da te... Evo. Ajde. Ne znam gde si. She can't drive me. Ljudi, koliko je sad sati uopšte? Pa nemam pojma, ali dosta, mislim da je vreme da spavamo. Ceo dan smo ovde, ne znamo još šta da uradimo. Bukvalno, znači ja sam crkla, mislim crkla kao ni od čega, ali zato što zapravo radili smo yoga challenge, što da se izmorilo. To je bilo katastrofa. I stvarno više ne znamo šta da radimo, malo smo se smorili, u fazonu smo, ajde bar da se presvučemo u pijamu. And then like we can watch a movie or something.
Da. Gledat ću neki film ili nešto, da nam bude malo onako bolje, jer kao stvarno smo se smorili i stvarno smo ono umorne, jer cijel dan kao samo pokušamo da napravimo ovaj video zanimljiv. Inače, da, nismo vam rekli, stajali smo još dva puta za toalet, tako da smo iskoristile sva tri puta za WC i you can go to the toilet anymore. To je to. To je to za cijel dan. I da. Okej. Okay. Idemo da se presvučimo pa mi se javljamo. Ljudi, upravo smo se presvukle i ležimo ovde, uglavnom. Možemo gledamo neki film. Što ćemo da radimo? Gossip Girl možemo da gledamo. Gossip Girl, da. Da. Bugalno, nema. Nema druga opcija. Inače, Jenny ne može da veruje da sam ja stala na trećoj sezoni i da dalje nisam gledala. Ja sam gledala dva puta, kao, cela. Morate da gledate Gossip Girl. Dobro jutro, ljudi! Dobro jutro! Uglavnom, završili smo ovaj video i, believe it or not, spavali smo sa šminkom kao dve najveće budale i bukvalno to nikada ne radim. Neko nas i ne radite to vi, to nije da, dobro. Nije, ali ovo je se bilo zarad videa. Također smo, čim smo se probudile, prva stvar koju smo radile bilo je da popravimo malo tu šminku da bi mogli da vam se javimo. Uglavnom, koliko je sati sada? Upravo je, čekajte da vidite. Upravo je 10:27, mi smo u pidžami i Jenny je, mislim nismo mi, ja sam u pidžami i Jenny je u duksu. Da, sam se presvučila. Kako se kaže presvučila? Presvukla. To? Da, tako da ljudi, nadam se da vam se dopao ovaj video. Nama je iskustvo bilo genijalno, bukvalno. Baš je bilo cool, da, zajedno. Uživali smo. I hvala puno Limo Kingu što nam je dao ovu limuzinu na raspolaganje. Jedino što sad stvarno, bilo ne bi lepo, ali kao vreme da idemo iz limuzine, previše smo bile. Tako da, eto ljudi, obavezno ću vam ostaviti link Limo Kinga ovdje u opisu ovog videa ukoliko želite da ih kontaktirate za neke specijalne proslave i pogledajte YouTube kanal od Jenny. To sam htjela da vam kažem, ljubim vas puno i vidimo se. Ćao!